Čuješ, ne čuješ, kao, sad ovo čuješ, a? A kada ovo je zoriš? Ajde, stoj, ja. Jedi govno. Tri Malbora, uzela sam, čekaj, uzela sam. Malbora ili ne? Imaš još cigareta? Nemam. Tri Malbora i 18. Dobro. Tri Malbora. Dobro, to je to. Ajde. Ajde, biži. To što je. Ajde, ajde, dobro. To ti je najbolje kad budemo mi, mislim ti skupi negdje na kamaru, pa kad mi izađemo uzmi samo korpe prazne. Aha, evo, uzelo sam. Evo šampon, je? Bratki, gdje si našao Goran? Tam ne vidim se šta je ovo. Mene, molim se, da, ali ne vidim što piše zašto. Nemam naočar. Ovo još. Treba. Ja vam ovo treba.
ovo. Treba tvoriti. E, a, dobro, utiš. Ajde, ajde. Evo, ja ću ovu malu. Daj mi ovu malu. Evo. Evo, imaš još jednu ako ti treba. Ove, dobro. Ove. Nema. Koliko? A joj, koje sve pare, Aleksandra, imam 30.000. 10, 15, nesta. Jedan, dva, tri, ajde. Da, 15. Thank you.